Da li misliš stvarno da bebica ne voli alkohol? Ne mislim. Ili se plaši da bi u pijanom stanju mogao reći istinu o svemu i pokazati svoje pravo lice? Mislim da ne voli alkohol i ne konzumira ga. E, samo bebicu odmah da dođe za sto, tu je u dvorištu. Miljana, zašto si ga napadala onda ovaj... Ne, nisam ga napadala, moja ideja... Rekla si, kakav si ti to muškarac, ne piješ ni alkohol. Moja ideja je bila da odemo kod drveta, da se našalimo, da dobijemo zadatak, da dobijemo vino za mamu, da ima za nekoliko žurki. Ma kakvo vino, ja kupim vino jedno, dva! Kakvo, ja ne pijem liter vina! Ti bi se slavi... Pravite od Marije alkoholičarku. Ma, slušaj, sa Slavi je ostala više od polovina flaše. Nisam ga liznula. Ja na žurci popijem dva vina sa Coca-Colom i to je to. Dobro. Koji liter vina za mene? Dobro, s obzirom da Nenad ne pije pivo i ja ne pijem zbog tromboze, htjeli smo da tražimo od drveta zadatak. Nenad, pila si sve žurke do sad, pa pomalo. Ma, pila sam gutlje i dva. To je ono bilo kad me mama uhvatila. Kakve me veze to? Na ovoj žurci baš ništa nisam popila. Niti sam tražila od bilo koga. Milane, rekla sam da traži zadatak, da tražimo zadatak, da ide da sa slađom ili sa nekom devojkom igra ovako, u smislu da svima bude čudno. I ja da priđem mami i da je pitam, pošto mi je jako dosadno sinoć bilo. I sina? Htjela sam da se skinem, presvukla sam se tikvice da pržim, ali je Mikiju bilo dosadno, pa se on ponudio. Ali se on ponudio i meni je bilo dosadno, ja gledam ovdje da meni bude zabavno. Rekao, idemo Nenade ti jako drveta, da tražimo litar vina, jer šta bi drugo tražili, da imaš za nekoliko žurke, nebitno da ga ne plaćamo. I da nam da 2-3 hiljade dinara da igramo rulet. I otišli smo kod drveta, drvo se nije javilo i onda sam mu ja pre toga rekao, kakav si ti muškarac, ne piješ jer ne piješ da ne bi pokazao pravo lice. On nikad kod nas nije pio, čak na rođendanu uzme pola čaša ovolicko vina. Volila bih da ga vidim u pijanom stanju. Volila bih da ga vidim u pijanom stanju, da vidim kako će da reaguje, kako se ponaša, da li ne pije zbog toga što je agresivan kad popije. Piše, Miki, ko je se tamo? Da li mu smeta... Dobro, iako je agresivan, da li mu smeta alkohol, da li mu smeta alkohol, pa povraća posle istog. On je meni rekao da je pio kad je dobio dve ćerke i da su ga dva puta... Jednom je zaboravio auto, ne znam ni ja gde, u Beogradu, pa je otišao pešaka do kuće, pa nije mogao da se seti gde je auto ostavio. Pa nije mogao da se seti gde je auto ostavio, zvali su ga ljudi da mu kažu. Jednostavno, bilo bi mi zanimljivo da vidimo, da. I onda sam zbog toga rekla da odemo kod drveta jer on jedino što pije je crno vino. Naravno, on bi popio jednu, dve čaše. Kako znaš šta piješ, rekao ti? Rekao mi je da jedino podnosi crno vino od alkohola. I onda da vidim da li bi... Da li bi... Pio je na maminom rođendanu ovolicko vina. Htjela sam da vidim da li je harizmatični kad popije, da li se šali. On mi je rekao da ide odmah da spava. Moj predlog je bio da meni bude interesantno da odemo kod drveta. Naravno, zadatak nećemo da radimo za džabe, svako traži nešto za zadatak. Moja ideja je bila vino, ne da bih od majke napravila alkoholičarku, nego da bih imala za 5-6 žurki i 2-3 hiljade dinara čisto da nam da nešto. Drvo, iako smo imali novac, a vino nam nije bilo preko potrebno, drvo se nije javilo. Ja sam mislila tu haos da napravim, da odem kod mame, da kažem, vidi šta radi sa slađom, pa sam mu onda rekao da mora da bude ozbiljan. Onda sam mu rekao da mora da bude ozbiljan, da uhvati za struk, ali ne samo normalno da igra, nego ovako da zakecuje, da se udubi u tu ulogu, da se udubi u tu ulogu, jer bi mi to zanimljivo bilo i reakcija za drugara i moje mame, gde bi ja mamu ubeđivala, naravno... Posle pitate što ljudi vole Miljanu. Gde bi ja ubeđivala namjerno mamu da je takav, evo mama pokazuje pravo lice, gde bi mama poludela, nervirala bi se i tek bi rekli posle pola sata da je zadatak. Tako da mi je odlična ideja bila, ali propala jer se to nije javila. Nije bilo tu. Čujemo Sanju, komentar. To je mala šala. Ilja, pređaše teme. Sanja, malo pre si počela, međutim, nisi imala priliku. Dobroveče, Milane, dobroveče, poštovani gledalci. Ja mislim da bebici apsolutno nije potreban alkohol da bi pokazao svoje pravo lice i svoju agresiju. Da on to i tekako pokazuje u poslednje vreme. Setimo se i prošle nedeljne žurke kada je skinuo bubicu i fizički nasrnuo na Zolu. Tako da nije tačno da njega niko ne može da isprovocira. Što se tiče prošle godine, bio je pognute glave. Udari me. Da ti vratim, nije ga udario bubicom. Zove li to udario bubicom? Uvek je bio pognute glave i bežao kad god je u nekoj neprilici, tako da nismo ni mogli da vidimo kakav je. Ove godine je bar ovde, tako da će imati prilike da se pokaže. Isto mi je neshvatljivo da toliku dramu... Ne.
da Miljani želi da da udarac kada Zoli da 1000 dinara, a kada mu je pre 3-4 nedelje dala vaginu, onda je doneo cveće ovde u znak. Da li to zahvalnost ili čega? Ne, to je posle Miljana, toga bilo. Miljana, ovo nema veze sa tobom i s tvojim porašanjem, nego s njegovim isključivo. Ne, Sanja, kažem ti, posle toga je bilo. Posle toga smo mi imali seksualni odnos. Pre nego što je bebica ušla, odružili smo se. Nismo imali. Okej, okay. Znači on prelazi preko nekih stvari preko kojih se ne prelazi, za 1000 dinara pravi tu dramu. Tako da ja mislim da je bebica totalno izgubio samo kontrolu i jedva čekam da vidimo njegovo pravo lice. Također mi je šokantna i ova Marijina izjava da će bebica da izađe odavde, pa zar u narod pita, letos niste zahvaljivali se ovoj kući na tome što su Miljani spasili život i rekli da ćete se odužiti na svaki način. Ja stojim iza toga da ova kuća žrtvovala sve. Tako je, evo ovo je znak zahvalnosti. Marija upravo pokazuje kakva je. Ja sam ovde, Miljana je ovde, šta ima Nena da se riti? On nije član. Pa onaj njegov životni partner i on je bio s vama u tom narod pita. Aha. Ali nije venčani suprug Miljanin. Sve je meni jasno i mislim da gledalci trebaju da stvaraju sliku kakvu i stvaraju da je Miljana žrtva ove gospođe ovde, a uskoro će biti i bebicina žrtva. Njega zanima isključivo materializam i korist da bi mogao gde da prespava, da ne mora ništa da radi. Znamo kako se Miljana obhodi prema svojim partnerima od čišćenja ušiju do pravljenja hrane. Tako je bilo i kod Zole da su ušuškani i on zašto da ne koristi onda što koristi, da on voli toliko Miljanu, vidjet ćete koliko je voli, čim je hteo sinoć da je udari zbog 1000 dinara, nije hteo da je udari kad imala seksualni odnos sa nekim drugim, niti je pravio takve scene. A ovo Miljana što je pričala za taj udes, ona je to pričala i prošle godine kada su ušli, seća se i Milica, sećamo se svi mi koji smo bili tu i vidite, Marija ne reaguje večeras na to. Njoj, sad je njemu pare ništa ne znači. Njoj više u oči zapada da li sam ja juče imala šminku ili nisam, nego to što je neko možda ugrozio život njene ćerke. Pa to je činjenično stanje. Ne, to je tvoje mišljenje. Miki? Sa izlaganjem ja mislim drugačije. Kada je to istina da bebica nju koristi, onda ima smisla i bebica onda nije to što ja mislim. A što ne bi uzao auto i stano tako? Čekaj, stani, Sanja, ne da se svoj raspravljam, poslušaj šta mislim ja. Ja pričam opet sa psihološke strane. To, ako bebica, po tvojoj teoriji, ima svoju korist koristi, onda je bebica normalan. I opravdo je ovo zašto ga optužuju, ćuti, tu ima neku korist. Ne, taj nema nikakvu korist. Taj je zaista obsednut i obsesivan sa Miljanom. Da, Miki, znači, to je klasičan sliči primjer. Čovek, njemu je samo bitno, ne svađamo se, ne, pričamo se normalno. Ja ti pričam. Nema potrebe, svađamo mi oko bebice. Ne, kažem ti samo, da veruješ u meni, jer to je klasično primjer školskog psihopatskog ponašanja, opsednutosti jednom ličnošću. Veruj mi, njega čini srećom, sam Miljanina sreće. Ja s njim razgovaram. Ja kažem, šta je tebi tu lepo? Kaže, meni je lepo da je ona dobra i da je ona srećna. Kaže, njega to čini srećnim. To je klasičan primjer. Pa da li je Miljana njega srećna? Ti ona izgleda kao srećna. Ko priča o Miljani, ja pričam o bebici. Da, kažeš da njega čini srećnim. Da je Miljana srećna, ali Miljana nije srećna. Taj čovjek morate da shvatite da je bebica jako čovjek nerealan, da on u njegovoj glavi, ti njemu kad pričaš neke istine, da treba on da progleda, on to ne čuje. Ne. On to gleda kroz tebe. Ali, Miki, evo ustanovilo se, on nije slagao ovo za, malo prije što priča, za ove lekove. Miljana njemu to rekla. Da. On, ja sam to čuo. On, Sanja, ja sam samo prenao šta je on Mariji rekao. Njega novac, i verujte mi. Zna to, i ovdje ću i Mariji da kažem, Marija, tog čovjeka novac ne zanima. Pa gde je sada kad su da kažem? Ne, on sad mora ne da zanima ga. Ne, verujte mi, ne zanima ga, on sad to radi zbog Marije. Ma što je Marija rekla, nećeš ovdje sediš džabe, od mora Mariji da udovoljiš. Ne, Marija rekla sediš. Sedio s Miljanom da gladi u tri dana čovječe. Ne, ne, vid, ja ću sad reći, bebicu novac ne zanima apsolutno. Tog čovjeka zanima niti samo Miljana. Niti nekretine, niti automobili, otac mu je sve ponudio. Tog ništa ne zanima, tog zanima samo Miljana. Dobro, slagaš da sam ja rekao da mu je otac nudio BMW, to pripučujem. To nije istina. Milane, da sam ja rekao. Milane, to nije normalno. Da je on taj prikriveni koji hoće da on koristi Miljanu, onda je normalan, onda je sam prevarant. Jedna rečenica, znači to bi, ti znaš, čitao se, Joseph Murphy bi to rekao isto da je jedna vrsta koristi. To što si sada rekao, da, ali bebica. Da, ali ovo nesvesno. Veruj mi. Milane, ovo nesvesno, ja ću vam ponovo reći. Pročitaj treći deo Josepha Murphya, pa će svoju porodicu, ne zanima ga, on je razočaran u nju. Kulić iz njegovog porodica, Miljana, on nije realan. Morate shvatiti da taj dečko ne vidi stvari koje mi vidimo. I za njega je normalno. Ja sam mu rekao 100 puta, druže, Miljana je prošle godine tebe prevrla sa Zolom na Radinskom ostrvu, posle dva dana se ti pomirio s Miljanom i ubrzo zatim i pobegao. Hoće ti kažem,
To nije normalno, on nije tu nikakvu korist imao. On samo ima javno poniženje. Da su koliko je Sanja? Nije, vidiš Sanja. Njega baš briga za nama. Molim Sanja, od tebe ne očekujem da sam za 1000 dinara. Poenta je zola. Sanja, svi sad kad moram reći, od tebe ne očekujem da daješ tako jeftine i glupe komentare. U pitanju je da je došla da da meni. Da on se ne bi bunio da mi dala 10.000 da nekom... Ivanu sam dala reći. Poenta priče je zola. Ti ne slušaš onda što ja kažem. Pa nije se toliko iznemirio kad su njih imali seksualni odnos, koliko su iznemirio sada zbog nekog kontakta, pritom je zola u vezi. I pritom Miljana nije imala nikakve zve namere, sve da se zabavlja. Sanja, ne razumeš? Postoji trpilo dok ne može i tada... Okej, ako je ta tvoja teorija tačna, onda znači da jedna zdrava majka podržava bolesnika da bude s njenom ćerkom i da ga veliča. Slažem se. Slažem se donekle. Slažem se. Narod želi Milane. Narod želi da vidi vezu Zore Miljane sredstvo kao dan. To će, narod to želi. I zato narod ovo pitanje šalje i traži razlog zbog čega. Zašto neko da bude u dvije pravne veze koje nema emociju? Veza Zora, Anita nema emociju obostranu, ovdje nema emociju obostranu. Narod želi vezu obostranu, nema emociju Zora i Miljana. Zato se ovo stiže, zato je pako zbog ovoga cijel, jasno ko dan sve. Narod želi to da bude. Anita udara misla da je Marko glavna priča ovdje. Narod želi to da bude. Sad zna da je Zora vrti se ovo. Narod one stvari koje se dešavaju, smaka da je to svi korišta. Niko nikom ne treba. Ja sam Miljana rekao, ne trebaju ni jedan ni drugi. Sama i to, a što se tiče ove, ako zaista, ja znam donator, ja sam im ako će neko zbog priče imati seksualne odnose s nekim koga ne voli, taj je najgori od svih ovdje. Ako je neko u stanju da ima seks sa nekim da bi bio u priči, za mene ta osoba dno dna. Ja to ne tvrdim, ali ako je to tako, to nema gore. Miki, ja sam joj rekla, ja sam joj rekla da je za nju najbolje da bude seks. Sama. Niti da bude žrtva ovdje, da se Zola sa njom igra, niti da Nenada ponižava i da pravi, razumeš, nego sam. Niče, ni dvoje, čim se pogleda... To nema šanse, ja mogu da kažem 200 puta, od toga nema ništa. Koga zanima ovo, ove priče? Upravo ja ti pišem. Da ponavim, Milena, ponavim. Narod vidi vezu. Jer ona ispada, evo samo da kažem Mikiju, mnogo loš čovjek, ona ispada prema njemu. Prema Nenadu. Sve to ne... Narod vidi odnose Bebice i Miljane da je to jedna strana, ne dvije strane. Narod vidi odnose Zola da je to jedna strana, ne dvije strane. Miljana i Zola su obje strane... Nije! Nije, samo za Miljanine. A ti to ne želi da čuješ. A što se smeju kad se svako pogleda koja je? Što se ti ne smijemo? Zola se namjerno smije. Ne, Zoli prija Miljane smije, kao neke stvari kad pitaš. Zola si inoč uzeo pare zato što to prija. A ne zato, znači, prijamo to, drago mu što ona to radila. On cijeni taj potez nije. To je što je cijeli priča. Da mi igrao realitas. Ne, ja razumijem, ti kao majka ne želiš njega za zeta. Ona kao tvoja čerka njega želi za momka. Bebica kao nije dječko želi ga, ovdje sve želi ne želi. Ali obostrano se vidi iz polja da je emocija jedina prava Miljane Zole. Ostalo je sve smiješna priča, mi se ono pričamo ovdje. I zato stiže ova pitanja, zato narod Bebice postavstvo. I ja pitan Bebicu, šta će sa nekim ko se po tebi piša dvije godine? Evo, sad se na njega popuša, sad ga ljubi. Ona ga budalom pravi. Ne, ona kao Zora s Marijom ona promeniti. Meni je rekao, zato što zna... Zato što zna da Zola neće napolju da bude smijeno. A šta je to uče? Znači uče je to da ga ovdje piše godinu dana, a neće biti Zola napolju. Pa šta ovdje? Ovdje je Bebica konj. Konj! Mazohista. Mariju ima od Marije podršku, što je logično žena zahvalna. On samo gleda u Mariju kao Boga. I... Jedan primjer... Ne. On nije za posceniti, ali nema logike, Milane. Mariji da se pravda, ne Miljani. Tako je, nema logike. Zato što je Marija autoritet i što je normalno i treba da bude. Stalo viče se sećaš da se sećaš. I iz posjećaja na neke stvari gde žena zaboravila, ne zna. Ko se seća, bre, glupo, dolaština. Druga stvar, nije samo materijalno korist. Ima drugi korist. Kaže Marija, sramota me da kaže da se ne seća. Pa kako da se seti? Ne, ja sam počela da zaboravljam mnogo. Stvarno se ne sećam. Pa dečeš kad si pretrpana informacijama i šta si prošla pa kao s ovim detetom. I zato kažem, nije samo materijalna korist. I emotivna je, izvini. I ta obsesivna... Tiše ljudi! I posesivan i hoće po svaku cenu da je udovolji.
jer samim tim kupuje Mariju i to je jedna vrsta Zorica, koristi, ali izvini. Ali on mnogo brine o njoj, ma ja žena, tebi je to, stane pa u pola. Pa tebi je lakše, bolite uvo. Njoj je lakše, ženi, da, pa je obaveza manje. Nije, nije, to je moja obaveza, ali on me iznenađuje što to nije njegova obaveza to radi, razumeš? Da, ali on je preuzeo to na sebe, to je za poštovanje, a šta je iza toga, o tome mi pričamo. Velika psihologija i to mora stvarno ovaj ludak što piše ovaj Joseph Murphy da mora da razčevija sve. A šta je po tebi iza ovoga tiše bebice, šta je po tebi? Pa lepo sam sad ako si slušao rekla. Šta je bitno? Sebičnost, obsesija, posesivnost, lepo mu, dobro mu. Šta on očekuje od svega toga? Ne očekuje ništa, njemu samo dobro. Njemu prelepo. Znači, nije normalno. On je rekao da on radi sa njemu odgovara. Ovo benefit da mu jedno malo... Mićo, Mićo, pa nemoguće je da on... Koji komfor? Da on... Od koga komfor ima? Ovo komfor, jel? Jel tebi normalno, ti si porodičan čovek? On je budala pa budala... Stani, mi možemo da se svađamo koliko ćemo. Ali vidi, da li je moguće da on zanemari sve? Oca, majko, decu, ženu, zeta, brata. Pa to je bolest, bolestan čovjek. Pa ja ti kažem... Pa ja ga pitam već... Neka bude pozadina i bolest, onda neka ga vode kod doktora. Šta ti očekuješ od toga? Šta ne da, šta? Neka ga vode kod neuropsihijatra, brate. Bingo, dobito, šta? Ali to nećemo mi. Idi po cigalju, šta? Znači, dječko nije normalno. Kakav crna dobitelja, kakav crna matelja? Pa ja o tome pričam. Pa ja o tome pričam, zabluda. On može da za čas da se okrene protiv njih. Kad je se protiv svoje porodice okrenuo, brate. Nema tu dileme. Pitanje za Miljanu. Miljana, da li je pesma...